Biće smešteno u istražnom centru. Ko će da ga fizički upotrebljava? Pa, uglavnom će da nešto ima rok, da je dana. Njihovo prisutno sistem, da, da. Da vidimo hranje materije koje su. Bojenjem vode utvrđujemo gde ta voda završava. Ko je? Tamo? Ne, ovo. Ovo, izvinjam se. Ovo je tako, ali je... Da, mjesto tamo ne upoznate. Ovo je ovo. To su teleskopi.